Izgradnjom gradske bolnice u Nišu rasteretili bi se kapaciteti kliničkog centra u Nišu, rekao je ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Kao što je bolnica u Batajnici, kao što će sad graditi bolnica u Novom Sadu, da se izgradi jedna COVID bolnica ovde u Nišu. Postoji već i lokacija za to. To je na ulazu u Niš sa svim infrastrukturnim preduslovima koji su neophodni i ta bolnica bi bila COVID bolnica dok traje korona, a posle toga to bi bila gradska bolnica u Nišu. Ono što još treba Nišu, to je jedna poliklinika. Oni su se obavezali da će raditi idejni projekat za polikliniku, znači za ambulante, i tu ako bude prostora, uveravajmo da će biti, da napravimo jednu psihijatrijsku bolnicu, da ne bude u topionici, nego da bude tu, i mislim da ćemo time rešiti. Epidemiološka situacija u Srbiji je bolja nego prethodnih 10 dana, rekao je Lončar i dodao da to ne znači da sme da bude opuštanja. Ističe da je imunizacija stanovništva zadovoljavajuća, naročito među mladima i zdravstvenim radnicima. Što se tiče vakcinacije, imamo nagli skok vakcinisanih ljudi. Urodio je apel, ako se sećate, zdravstvene struke koje je tražila i da bude obavezno. Podigo se taj broj. Rešili smo te dileme koje su imale posebno među medicinskim sestrama, među mladima, da li ostavlja neke posledice na potomstvo i na slično. Napravili smo timove koji razgovaraju sa našim medicinskim radnicima i imamo odličan odgovor, imamo odličan odziv. Ne samo među medicinskim radnicima, nego imamo odličan odziv. Kao što vidite, mi sve količine vakcina koje imamo, mi ih potrošimo u rekordnom roku. Ministar zdravlja je istakao i da je vakcinacija jedini način da se vratimo normalnom životu i putovanjima. Imamo šansu da pobedimo, a svako opuštanje bi nas skupo koštalo, rekao je Lončar. Ako budemo odgovorni, ako se budemo vakcinisali ovim tempom, znači jun, kraj juna, početak jula, mogli bi da dođemo u tu fazu da imamo dovoljno revakcinisanih ljudi sa imunitetom i sa zaštitom koji nam je neophodan, da se i ole opustimo, odnosno da držimo situaciju pod kontrolom.